Zdravo, ja sam Luka Latinčić i moj rukopis Srećna slava hvala bi trebalo da bude objavljen u izdanju Trećeg trga za nekih par meseci. Danas ću vam počitati dve svoje pesme i jednu tuđu, pa da počnemo od ovih mojih. Pandur. U ovom džemperu sam postao šećeraš. Ja sam Kosovar od oca ranoranioca, pravnog trgovca Mašću, stigao sam ravnim tabanima do ovde i amfore do zimskog reda vožnje. Pre 16 Wimbledona bio sam srećan, glave od gela i škode mesto kreveta, pre 10 kila pun čvoruga u podne na podoku patilo. Doktoru sam tražio list da nacrtam bol, ti troglovi mu kaže, ništa ne znače, ni hipotenuzme pecka skukovito, sinusoide bola talasaju, vitlaju bičev iz desna, tri puta lupi po minut stane, sa bombonjerom ispred zgrade, žmurim i kasnim na Bože pravde. To je prva. Ovo druga se zove Mi smo limari. Tu sam na krovovima, među olucima i vicevima, na pauzama za ručak sa piljevinom po ličnim kartama, dernjam se. Naučio sam šta su put straka i desne makaze, dodajem vinklu za sekund, vezujem momče lutem kroz rafove, ovde je jogurt nešto drugo. Radimo ja, Željko bez prsta, jedan Meksikanac, gazda isto naš iz Vranja, ostavlja tačke flomasterom spaja, ima ciganski pogled i Forda, veliko kao dnevna soba, dišemo vazduh visok 40 lakata, curimo na trotoar. Već mesec dana, već mesec mraka, fali mi čorbasto i nekog da zagrli. To su bile ove moje, a sad ova tuđa. Solunska braća. Kao dva nerazdvojena hrta zađoše među Slovene da ih love u blizanačke mreže, po vetru su pošli iz Soluna dva dioskura, uz obrumke naroda neznanih što mnogo pevaju i psuju o malo slove. I lepo vide kako Balkan spava s punim trbuhom noktiju dugih i svega nešto svrbi, u kosimu šumski požar i ugari, azijski konji lete preko rebra, ustima frule dugačke kao koplja. Tu kroz crni orah balkanske lobanje prolaze braća kao senke, pod epitrahiljem i kosmopoliti, idu kroz pećenje gde se batrga čovečija ribica, dodiruju nutra slepočne žile, vrale kao konjske sapi, i čuju desno štakuju Bugari, i levo kako se svađaju Srbi, a oni Grci, krotki i čirilski, zagrljene dve prevratne zvezde, nose u naručju darove slova, tamno zeleno ko primorsko bilje, a na baza golorukih, od sela do sela nude svoje srce, kao soj i kvasac za slovensko testo. Mesečina. Odzivlju se vile u lesu, kažu az i glagole broje. Svetlosni meandri idu preko granja i prate arhisatrape znanja kako seju znake za sanjiva plemena i nebom otvaraju izvore mleka. Šta li će Balkan da uzdari, ratove ili fresku? To je bio Miodrag Pavlović. Bacite pogled na ove linkove ispod videa i to je bilo to. Pozdrav!